Krajine i danas ćemo ispratiti posljednju zimnicu sa Bakinog kanala, znači ove godine koju smo radili. Eto, baka nije radila još, nije vam pokazala kako radi tušiju, pa ću evo sa nekom manjom količinom pokazati kako se pravi tušija. Za ovu tušiju bit će nam potrebno. Ja ću iskoristiti, odnosno stavit ću oko 5 kg paprike, nešto karfiola, zatim 1 kg krastavčića, šargarepicu 1-2, zatim jednu kiselu jabuku, onda malo, ja volim staviti eto, neku ljutu papričicu, znači možete staviti obavezno da vidim da nisam nešto preskočila. Ovdje sam to sve tako, eto to. Znači, i onda imamo, da vidimo, 150 g soli, zatim 125 g esencije, 50 g konzervansa i 20 g, da li je 20 g vinobrana? Ne, 10 g vinobrana. 10 g vinobrana, znači 10 g vinobrana i 5 g konzervansa. Znači, to će, ovo će tušija biti sa, tako kažem, sa alkemijom. Iako to nije ništa toliko strašno, slobodno koristite, mi koristimo već godinama i godinama, hvala Bogu, živi smo i zdravi smo. Eto, to će nam biti potrebno i 5 litra vode. Znači, to ćemo sve, ovo so i esenciju ćemo staviti u vodu, to izmešati i prvo ćemo složiti ovo sve u teglici. Napominjem da neću stavljati u bure. Mi to stavimo obično u neku malu burenicu. Ove godine neću, ove godine ću poslagati tako u tegle. Mogu i djeci poslati lakše sa teglom, i bolje mi se udržava nego u buretu. Šire je površina i boga mi mnogo je pogodnije za kvarenje. Znači, ako imate velike tegle, staklene, moja preporuka je iz mog iskustva, bolje to složite u velike tegle i nalijte slobodno svojim i to neće da se pomeri. Već u buretu i pritisnete sve, ok, stavite, međutim, uvijek se nađe ponekada pokvari pa hoće i ovo ostalo. Vjerojatno, svi vi to znate koji dugu godina stavljate tušiju. E sad, to sve zavisi od paprike. Znači, mi sad pogledamo u papriku, mislimo da je ona zdrava, međutim, eto sad, znači to treba svaku tu peckicu, a treba skloniti, ne smije se stavljati, jer se ne zna šta se krije iza toga. Eto, znači mora se dobro paprika očistiti. Idemo, dragi moji, da stavimo našu tušiju. Pomoć naše deke. I sad ćemo to fino da poslažemo. Kolika je ova dugačka. Evo, tegle smo skoro napunili. To će biti ljuta. Dobro je, nemoj više ju... Kad se to zaluti. Ok. Dobro, pritisni smo. Dobro. E, idemo sad da pravimo ovaj rastvor da to prelijemo. Odnosno moramo da malo pritisnemo nečim. Idemo sa stavljamo so. I 120 g esencije. Da će to napolje, tu se ne osjeća. E sad, tu možemo dodati i neki listić lorbera.
i bibera u ovde u ovaj, evo ja ću da dodam malo. Da još ovaj dva tri listića. E, promiješaj ti i možeš da, da naliješ. Samo dobro izmiješ. E, čekaj, nismo stavili vinogran. Jao, nismo vinogran stavili. Čekaj. Vinogran. Sve sam naučila na pastelizaciju, pa da ne treba ovo čudo, ali sad dobro. Vrlo malo radim zimnice sa ovim. To sad će da počne da guši. Dobro, pa ćemo posle još da dolijemo. Vjeri, sad ćemo da pogodimo taj ovaj konzervant što Vjeri još da malo sipe. Eto, naša tušija je gotova, znači ovaj, sad samo da odstoji jedan dan da vidimo dva, pa mora da se pogleda, ako treba još da se nalije, ako ona upije. Eto, to je to, ništa, to nije teško. I zimu ćemo samo da krckamo. Naša turšija je gotova. Znači, ovaj, naš recept je završen. Videli ste, mi smo to, ja i Dejka, spakovali u, ovaj, u flašice. Ovaj, u tegle. Kažem, rekla sam, samo malo sada podignem. E, tako. Ovaj, rekla sam da sad smo nazvali sami, pa onda smo samo to tako i to, to nam je previše. Nama je dovoljno dve tegline. Dobro. Evo, vreme je za kaficu, dragi moji, pa da se malo odmori. Dejka jednoga i on pije kaficu i čita ovaj, današnje novine. Da vidimo ko je ovaj, bio zadnji prvi. Znači, na zadnjem receptu bio prvi, po mojoj evidenciji. A prva je bila, verovali ne, naša Duška, da. Duška je prva iskočila kao ping pong loptica. A vidim tamo neke komentare, pa Duška ne možemo tebe da to uđe. Ma kako, pa Duška baš zaista ne, ovaj, ne trka se sa vama, ali znam da je to šalo. Duška, ljubim te puno, hvala ti za sve što si učinila za ovaj kanal, srce si zaista, svi to obožavamo, videla si da si ti miljenica ovog kanala. I ovaj, ostani sa nama i dalje, pa eto, kucke. Za meni nekad baku, kad baka ne može kao što sam, onda kad sam išla u crku na Svetu Petku, jao, kako je tad bilo napad.
baš je bio napravan dan tad za mene. A inače sam se u crkvi jako lepo osjećala. Znači, Duška, hvala ti. Idemo, Ana Mirković. Ana je bila tu odmah. Odmah je i ona izletela kao loptica. A Ana, hvala ti, mila moja. Tu si svaki put kad god dođem na kanal. Vidim te, pa srce si zaista bakino. Ljubim te do zvezda. I normalno da popi. I do Boga. Može i tako. Svetlana Nikić. E, Svetlana, hvala ti, srce moje, što se družiš sa nama. Nadam se da ti je lepo, da ti se sviđaju bakini recepti i da ćeš eto napraviti poneke, pa nam kaže kako je ispalo. Imamo Zoricu Miletić. Zoko, hvala ti, dušo, što dolaziš na bakin kanal. Nadam se da ćeš se i dalje družiti sa nama. A vidiš, ovdje je stvarno odabrano lepo društvo. Mislim da ovo naše društvo nema nigde na ovom kanalu i da nam svi zavide, ali dobro. Neka se svi ugledaju na nas, pa će i oni imati ovako lepo društvo. Imamo Amru Demir. Amra, hvala ti. Mila, što dolaziš na ovakvi kanal, eto, nauči nešto i nadam se da će ti zaista koristiti ako si mlada. Eto tako. Dobro mi došla. Imamo ovako sad jedan ime i prezime, piše Bani JKP. Ja sam to tako pročitala, nema nikakve podatke, nova je osoba, hvala ti što si se priključio ili priključila na bakin kanal i što pratiš bakine recepte, eto, ostani sa nama i bit će ti prijatno sigurno. Imamo Zlata Dura, Zlata je već poznata i miljenica ovoga kanala, ona je dosta dugo sa nama, stalno napiše. Malo je razumemo, malo ne razumemo, ali većinom je razumemo. Znači, svi oni koji hoće da je razumemo, oni je razumeju. Koji neće da je razume, ne mora da je razume. Zlata je naša zlatna koka. Eto, možda tako. Zlato, puno pozdrava, ljubite baka, tebi i tvoje porodici, ti si zaista divna i svi te obožavamo. A imamo još jednu miljenicu. To je naša Marta koja je sad zauzeta, majko moja. Dobila je funkciju malo veću sad na poslu i ona sad ima jako puno posla. Eto sad zašlo je sunce i sad već je malo sad slabije ćete me vidjeti. Marta, šta ti kažemo, posjeti nas kad možeš. Svi te mi volimo i vidimo odmah kad nam nedostaješ i kad te nema. Ali znam ja da ti nas nećeš zaboraviti. Ljubite baka odavde do neba i do zvezda i do Boga i želim ti da što više napreduješ u poslu i da budeš što više srećna. Pozdrav tebi i tome suprugu. Imamo Refiku. Refika je također naša ljubimica. Refika, dobrodošla svaki put kad dođeš. Hvala ti, Mila, za divne komentare koje si ostavila tvoje baki. Znam da ti se sviđa bakin kanal, a i ti se sviđaš nama. Prema tome, tu je uzajamna ljubav. Ljubim te puno. I imamo našu nezamenjivu Sabinu. Sabina, jedan divan humorista, ja je naprosto obožavam. Uostalom, kao i sve vas, ja ne znam koga bih sad mogla nešto izdvojiti pa da kažem, evo, u više, u manje. Ma ne, pa vi ste mi svi dragi, kao da ste sva moja deca i kao tako se i ponaša. Znači, Sabina, hvala ti, mila moja, za sve divne komentare koje si postavila, na divno druženje koje sa bakom vodiš na Facebooku. I volila bi da svi to radite, znači da se družimo malo i na Facebooku. I ostani dalje sa nama. Hvala ti za divne vicove koje baki šalješ i svima nama na kanalu. Eto tako, to sam htjela sad da pročitam i da vam kažem ovoga puta. Nadam se da ćete napraviti ovaj recept ako ima još paprike, ali ima je još na pijaci. Možete uhvatiti što kaže onaj zadnji voz, eto kao što sam ja. Recept ovako napraviti, vidjet ćete, izvaredna je turšija. Znači, možete staviti i u brend. E sad, ja kažem, ja imam sad malo lošeg iskustva, meni se obično pokvari poneka odnos gumi, nekako ispliva, da li ja to dobro ne pritisnem, da šta, ali kad god sam stavila
ovako u tegle uvek mi je bila čvrsta, ni jedna ne propadne. Eto. Pa sad, kako vi želite. Ugradite, jer dovoljno je samo jedna da bude unutra kvarna, a i ona hoće da pokvari celo, većinu oko nje. Ako mi se recite dopao, vi zna se, lajkić, prst na gore, molim vas, pa nemojte na dole. Znači, na gore, prst na gore, pogledajte recept od početka do kraja. Znači, uzmete kaficu kao sad ja, uključila sam bakin kanal, zavalila sam se, sad cigareta, pa ne pušim, pa ne možete me sad terati da prikažem i cigaretu, znači ne pušim godinama i godinama, nije ni dejka, kafica, uvalite se i fino gledate. Znači, nema preskakanja. Možete preskakati da me poslije ne pitate koliko ovoga, koliko onoga, jer ste preskočili baš nešto najvažnije. Eto, pišite bake komentare i recite jednostavno svoje mišljenje. I slobodno se zabavljajte na bakinom kanalu. Između, sklapajte prijateljstva, pa Bože moj, ništa ja to, meni to ništa ne smeta i nemojte mene očekivati pre podne. Znači, ja ću postaviti ujutru jako rano ustanem, najkasnije do 7:30, postavim taj recept, znači da vi imate da gledate i sad baka onda ide da snima, da kuva ručak, da ili idem u grad, ili idem kod doktora, ili jednostavno, i onda dolazim na kanal ja tek negdje popodne ili pred mrak. Nemam zaista vremena. Znači, nemam vremena da dolazim na kanal i da vam odgovaram. To tek radim uveč. Pa eto, dragi moji, nadam se da vam se recept dopao i da ćete me i dalje pratiti na Vakinom kanalu. Pišite, kažem, eto. Do sutra i nekog novog recepta. Baka vas puno pozdravlja. Budite mi srećni, zdravi i veseli, što je najvažnije. I delite vaše osmijehe. Ljubim vas, baka, odavde do neba, do zvezda i da čujem do Boga. Eto, prijetna vam kafica.